Ljudi, sinoć je pao snijeg! Pao je to! Wow, ne! Dajte snijega, molim vas. Ajmo, tako te odrasle stvari što rade odrasle ljudi, odrasle život i tako to. Papiri, potpisi, pečati i ostalo za zancijem. A sad idemo da jedemo ono što isto... sad idemo samo da jedemo. Znate šta? Ono što odrasli ljudi jedu. Da, znate šta jedemo, tako da znate. Znate, ti znaš? Ja znaš? Ne znam. Govne jedemo sad. Malo jablec kosom, nisam nešto namestio frizuru. Vidite sad će postaje polako i nanđarasta. Pazi god, osnovna škola. Slučajno će ti vaspitači sad će pobegla si iz reda, vraća se u red. Dvoje po dvoje. Ne biće reći. I propada košar, kaš pobegu si iz klupe, kaš šta? Šta? Sjećate, pre 100 godina sam preko interneta naručio plavi kontroler, kako bi, ne znam, kad bi snimao bio cool kao plavi, kao Stuberi. I kad mi je stigao taj kontroler, bio je pokvaren i ja sam bio prsto. I desilo se ovo. Slučajno mi je, upao između dizelice. Slučajno smo 50 puta povukli dizelicu. Također sam u klipu rekao i neko od vas me to postavio na Instagramu. Ljudi, još uvijek ga čuvam. Kad napravimo katapult, pogledajte šta ćemo prvo. Prvo što ću raditi jest da bacim joystick sa njega. Katapult je gotov, ali ja nema pronađen joystick. Plakat ću, brate, što nema da ga nađem. Plakat ću, bukvalno ću plakati. Nije još da prekopam neke delove, mislim da zna gde je. Tu? Ajme, nerf med kića, brate. Koliko mi fali nerf, brate. Oh my god, još kutija. Ja mislim da je... Oh my god, još kutija. U starijenim sobima se ne sve snimati, ja mislim. Blurovat ćemo. Mračni tavan. Aj, pomozi mi. Aj, joj, koji spooky trenutak. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Traži joystick, ajde. Dobro, pa malo se podsjećam šta... Ovo je jako cool, inače. Ovo nikad ne koristim. Šta tražim, zaborio sam? Joystick. Ja. Ko će seća ovoga? Ne! Nije to nestalo foliju. Ne! Ne sad! I joystike! Jeca, probaj da pogledaj šta je ovo. Moj novčani! Ko će pa sad sve ospremiti? Da motam sad jeci na ovu stolu. Ti nisi jasna koliko je joystik bita. Kako stojiš? Nisam. A? Gdje si to našao? Ko je? Jedan bar ko je. You're beautiful, it's true. E, lijep izgleda. Flipam ja kad da se vidim. Oooo, izgleda kukavale onaj, brate. Nemoj mi to reći. Pa 100%. Nemoj. Bacili su ga. Nemoj. Bacili su ga. Nemoj. Ej, bacili, ja sam dužan. Mamić, nemoj, mama. Si znao kako si bio mali, ako plačiš, nek nerviran uzmiš, ubiješ ga palcu. Je, traži joystick, bukvalno. Ne. Sviđa mi se, baš je kao, baš je gledo, udo, ko si mi obrve kao. Milijončem. Sad se samo setim. You picked the wrong house, fool! Ej, ej! Oh my god! What's... Ovo će imam puno flashback u ovoj epizodi. Kad se kanal zvao Estek.
Pozdrav ljudi, moje ime je Aleksandar. Moje ime je Pere. Vi gledate Ester. Kad se kazao Super Femme Samus, znači daje se zove. Kada nisi imao devojku. Koliko je to bilo lijepo. Nisam mogla da nađem joystick, tako sam napravio jedan. Da ćeš mi da igram bičera na njem. Zbogom, joystiče! Pogodite šta? Isto funkcioniše kao i plavi. Ne funkcioniše. U životu sam radio mnogo glupih stvari. Imam osjećaj da će ovo biti još jedna. Skini ga, znači. Bas. Osim se kao da sam na ovoj vrtešci kamikaza s AliExpressa. To će tako otrest na zemlju! Pa ćemo lansirat na kraju. Može. Bilo šta. Brate, gled krov što je lep. Stani, imam lep krov. Za šta ja se držim, brate? Malo se upreš. Hoćeš da ti iznenadim ili da ti kažem kaži? Nemoj mi reći. Ne kažem. Broj pa onako pusti odmah. Opuca, ovo nešto puklo, puklo je! Vati me davde, puklo je! Dobro je, živio sam. Nešto je puklo bokom. A, u brate, u srce se živo. Ćao ljudi, šta ima novo? Nikod mene nema ništa novo. In the jungle, the mighty... Ovo ljudi igračka i nije prava puška, nemojte se bojiti, znači ono... Moram ovdje testirati, da vas vidi kroz kameru. Vidi se. Ajde sad imamo ću ga pogoditi. Sad gađam šerpu. Ne! Ne! Ubit će me mama. Ao, dobro, mislim da je ovo neka bitna šerpa. Probušio sam šerpu, brate. Sad gađam ovdje, imat ću pogoditi. Ali jak se minimo. Ovo je drvo daleko. Opa, dobro, ovo zdumira. Aj, sad vidim. Evo, tu sam pogodio. Samo mi je krivo što događam, ono, ne znam da li sam pogodio ili ne. Da, joj, izgleda jako sam. Aaaa, pogodio sam iz prve. Aj, stani tamo pored, ja ću događam. Ne, pogodit majke. Ne, naplatite moj osigur. Aaaa, to je pacu. Pišite komentare, onda vam je ovo cool, pošto nije. Ne, cool je. Wow, jako je cool. Ma šta je bube? Šta je bubice? Ajde, nije bilo dovoljno što on puca, što mene tera da idem da mu punim ovo. Ne znam kako se puni. Imamo jako ozbiljan problem sa krađom identiteta. Neko iskoristio moj lik i moje lice i stavio na billboard. Nalazi se između Palića i Subotice. Dečo mi je javio, nije imao telefon da slika da mi pokaže, ali kaže 100% stoje s prijateljem, kaže ovo je od Roze, brata sin. Roze je moja tetka. Dečo, verujem ti na reč. Idemo da vidimo billboard i da se suprotstavimo. Navodno reklamiram neke patike. Nadam se da imaju veliki broj, pošto generalno tražim patike, možda mi reklama bude korisna ako nisam ja na njoj. Ali jesam, verujem teči. Saki, molim te, nagazi na gas. Nemoj štedjeti džipa. Ovo je prazan billboard. Nema. Aha, ima patike. Aj, stani, molim te, desno. No! Pa to je pa jedine patike. Ali ne se slikao za patike. Krađa identiteta je ozbiljna stvar. Ovo je ženska. E, ono nisam ja, dobro, provjerio sam, ali ajko do ovog sad stane. Sad ćemo da vidimo krađa identiteta, Teča, hvala ti što si javio. Čekaj. Balkanske misterije se nastavljaju, malo su manje sada. Uuu, lep je, mršav je lik. Patike su u pitanju. Patika, g patika, ne sjeća se sliko. Pa, iskreno volio da sam ovako mršao.
Dobro, teče malo stariji čovjek, pa ono.